u novoj epizodi. Radi se o tome da ako se ja tebi dopadam, ti ja Luka nemamo baš nikakav problem. Vidiš, ja znam te neke detektive po gradu i kako se zove? Ukašnje su u obrku. Došla sam da ti kažem nešto. Šta hoćeš? Ja ti kažem šta ja mislim. A ja mislim da ti ne misliš tako. Ili da tako misliš, ne bi došao ovdje. Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.